Neki ša. Reper, šta je? Da reper, ne kažem reper, sad. Reper i pevač, da. Reper i da ne kažem, da ne psujem. Vanja o najvećim traumama iz braka Saša, jezive stvari, odbio da zove hitnu pomoć da ne bi došla policija. Bivša supruga podelila u emisiji šta je sve doživela u braku sa učesnikom Elite i poznatim reperom. Vanja Ignjatović, bivša supruga Nenada Aleksićaša, gostovala je kod Stefana Usiljanina na Hype televiziji gdje je progovorila o tome šta je doživljavala u braku sa reperom. Njena ispovest je mnoge iznenadila, a voditelj je tražio da mu ona ispriča konkretnu neku neprijatnost koju je doživjela u braku. Njega u trenutku oduzme neko ludilo. Jednostavno poludi. On se toliko drao da sam se ja uplašila. To mi je trauma života. On se toliko drao da sam ja doživjela nervni slom, da sam se par puta onesvestila, vilica mi se kočila, ruke, noge, trnule skroz. Tražila sam mu da pozove hitnu, na šta mi je on rekao, hvala Bogu da dete nije bilo tu, ne može, ja sam poznata ličnost, ne mogu da te vodim u hitnu, niti želim. A u stvari nije želeo da me vodi jer je mislio da hoću da ga prijavim policiji, ispričala je Vanja.